Mi smo izašli sa glupim predlogom pred MMF, koji sam ja danas poništio. A to je bio predlog da mi sa dve godine damo za 25 preduzeća kart blanš da se ništa ne dešava i da nam to MMF dozvoli. Ja sam rekao, ne tražimo to. Ljudi iz MMF-a nisu mogli da veruju na sastanku. Ne tražimo to zato što sam sit tog prolongiranja sopstvene propasti. Preduzeća koje zapošljavaju najveći broj ljudi, na koji smo potrošili milione i milione evra u prethodnim decenijama, njih ćemo pokušati da spasemo, ali ćemo gledati da ih spasemo. Rok će biti pretpostavljan godinu dana, ali ćemo mi sebi da zadamo kraće rokove i pokušati da sve to rešimo do kraja ove godine. A ostala preduzeća po proceduri, ali ljudi greše, mnoga preduzeća će naći svoj spas u stečaju.